Danas je u prisustvu predsjednika vlade Vojvodine Bojana Pajtića, šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, njegove ekscelencije Vensana Dežera, ministra zaštite životne sredine Olivera Dulića i predstavnika lokalne samouprave, javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i predstavnika partnerskih ustanova i zvanično otvoren novi prečistač. Posle više od 30 godina u Subotici je izgrađeno najmodernije postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Projekat rekonstrukcije i dogradnje postojećeg postrojenja koštalo je nešto više od 18 miliona evra, a novac je obezbeđen donacijama Evropske unije, vlada Italije i Holandije i sredstvima javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, lokalne samouprave i preduzeća Vode Vojvodine. O tome koliko je važna voda za sve nas ne moramo govoriti, ali mislim da smo mi svi koji smo ovde prisutni veoma privilegovane grupe. Mi u Evropi, vi ovde u ovoj zemlji, vi u Subotici takođe, jer mi imamo tu sreću da možemo samo da priđemo česmi, da je otvorimo i da dobijemo vodu. I zato je ovaj projekat od ogromnog značaja kako za Suboticu, tako i za celu Vojvodinu, pa čak i za celu Srbiju, zato što ovde se ne radi samo o obezbeđenju pristupa vodi, već govorimo takođe o značaju u oblasti turizma za jezero Palić i za ovaj region uopšte. Ovo je ubedljivo najveći projekat u ovoj oblasti i on za nas ima višestruki značaj. Taj značaj ogleda se u činjenici da se radi o jedinstvenom modelu saradnje lokalne samouprave, pokrajine, Republike i Evrope, odnosno IBRD-a, koji će biti primenjivan i u nekim drugim situacijama i u nekim drugim sredinama, jer se pokazalo da je ovakva kombinacija pobednička kombinacija. Ovaj projekat je izuzetno značajan i zbog toga što će izrazito poboljšati situaciju ekosistema na teritoriji grada Subotice. U ekološkom smislu ovaj projekat je važan, u zdravstvenom smislu on je i te kako značan za sve građane Subotice, ali i za ljude koji u mesecima koji su pred nama nameravaju da posete Palić, nameravaju da u turističkom smislu obogate ono što je ponuda Subotice i okoline. Ovaj projekat je značan i zbog toga što će Palić kao jedan od turističkih dragulja, ne samo Vojvodine, nego i cele ove zemlje, zaista prodisati i zaživeti u onoj meri i na onaj način kako mi to želimo, a to je da bude atraktivna turistička destinacija, destinacija koja će imati međunarodni karakter. A značaj ovog projekta ogleda se i u tome što na licu mesta, na konkretnom slučaju, pokazujemo koliko je važna saradnja sa Evropskom unijom, koliko su važne evropske integracije i koliko u Evropskoj uniji možemo imati pouzdanog partnera, partnera sa kojim možemo raditi onu vrstu projekata koji su od interesa za standard življenja građana Subotice, Vojvodine i Srbije. Mi Subotičani smo poznati kao građani Srbije koji imaju najevropskije poglede na mnoge oblasti. I meni je drago da smo danas dokazali da smo grad koji će zabosti prvu zastavicu ekološke svesti koja je na nivou identičan evropskom. Mi danas možemo da kažemo da smo na putu da rešimo sve velike ekološke probleme u skladu sa evropskim standardima. Ovaj projekat je od ogromnog značaja za dalje urbanističko i urbano uređenje grada i stvara pretpostavku da gotovo polovina grada koja danas nije obuhvaćena kolektorskom i kanalizacionom mrežom bude u perspektivi rešena, jer kapaciteti ovog postrojenja jesu upravo takvi da grad može sa velikom sigurnošću i izvesnošću da planira svoje dalje razvojne projekte. Evropska banka za obnovu i razvoj izdvojila je najveći deo sredstava za izgradnju i rekonstrukciju prečistača. Od 2001. godine, od kada postoji u Srbiji, do sada je u različitim projektima učestvovala sa više od 3 milijarde evra, a u poslednjih godinu dana sa više od milijardu evra. U Evropskoj banci prepoznali su Srbiju kao kvalitetnog partnera u evropskim integracijama. Nama najdraži projekti i negde najbliži našem mandatu u stvari jesu ovakvi projekti. Projekt izgradnje gradske komunalne infrastrukture i zaštite životne sredine, jer vi kao građani najviše osetite uticaj takvih investicija i poboljšanje kvaliteta života kroz upravo ovakve projekte. Moram da naglasim da smo u prethodnom periodu imali izuzetno uspešnu saradnju sa gradom Suboticom i sa gradskim vodovodom,
i da nije bilo tako jedno dobre saradnje, jednog izuzetno stručnog tima koji je ispred grada i ispred vodovoda vodio i gurao celu ovu priču, mi danas verovatno ne bismo bili ovde. Dogradnjom postrojenja i rekonstrukcijom postojećih povećen je kapacitet prečistača u prijemu vode u kišnim i bezkišnim danima. Na prečistaču postoje dve glavne linije. Linija vode na kojoj se vrši mehaničko, biološko i hemijsko prečišćavanje vode, dok se na liniji mulja od nus proizvoda pri prečišćavanju putem gasnih generatora proizvodi čak 40% električne energije, koja je potrebna za funkcionisanje prečistača. Najmodernijim načinom prečišćavanja vode koji nudi ovaj prečistač, obezbedit će se viši stepen zaštite životne sredine i jezera Palić i Ludaš. Moram ovom prilikom da naglasim da kvalitet izlazne vode zadovoljava u potpunosti veoma stroge kriterijume kako domaćeg zakonodavstva, tako i direktiva Evropskog saveta za osetljive vodoprijemnike koji su podložni eutrofikaciji. U vodi koja izlazi sa ovog uređaja i odlazi u jezero Palić, koncentracija azota je ispod 10 mg po litru, a fosfora oko 0,3 do 0,4 mg po litru. Izvođač radova na prečistaču bila je holandska kompanija DHV BV. Nadzor nad radovima vršila je italijanska firma IRD Engineering, a pomoć u realizaciji ovog projekta pružili su i vodovod grada Segedina i mnogi drugi.